10. ekipo, vaš čovjek Đota ovdje sa novim videom za vas na ovom pesku na kom sam prošli put izgubio penalty challenge od momka koji sebe naziva Ne u jaja jebut. Od momka koji sebe naziva Kralj fudbala na pesku. kralj fudbala na pesku. Kralj fudbala na pesku. Ti sebe nazivaš kralj fudbala. Tako su me nazvali. Da mogu da budem princ? Pa probaj, da znam. Evo saznaćemo sada da li ja mogu dobiti ime princa fudbala na pesku ili ću ja ipak biti car fudbala na pesku nakon što on i ja zajedno odradimo trikove i postignemo neke golove, a to će izgledati, pokaži im kako. BAM! Na primjer. Tako! A sada malo freestyla i crossbar challenge. Može. Jeste, Debra, pa šta sam ja jebe? Da ne zajebaju još. Wow! Ekipa, ovo je bio još jedan video sa kraljem fudbala na pesku Moja malenkost. Novaković Nikolom. Kao što ste mogli da vidite, dečko zna da uhvati makazića, ali mislim da sam zaslužio titulu princa. Ne, stvarno, svaka čast, stvarno zaslužio si Sam princ ili sam titulu car? princa. Princ. Šta? Princ od peska. Princ od peska. Princ od peska. Stvarno zaslužio si. Hvala. Dakle, ako su vam se Titula svidjele cara, mislim da je... makazice, Mislim da je titul... Njegov broj će biti kad budu krenuti da te zovu, ne možeš mogu da spavaš, menjat ćeš broj, čoveče. Ne, ako stvarno želite da naučite makazice, mislim da je najbolje da vam on napravi tutorial, to jest da ja napravim tutorial, gdje će vam on pokazati makazice, napišite u komentarima da li to želite da vidite ili... Naravno, subscribeujte i dogovorit ćemo se sve. Da, ali ako ne želite da vidite ovu facu, slobodno mi recite dole u komentarima i nikad ga više neću Nabit ćemo pozvati. neku masku. Vi se subscribeujte, vidimo se! Kralj je uzeo kronu, tako da društvo, vidimo, sve najbolje. Počela kiša padati, gledaj koliko snimki. Salt boje.